Od 24. avgusta Tehnička škola u Pirotu ima novog direktora, doskorašnjeg profesora mehatronike, diplomiranog inženjera mašinstva Dejana Aleksovskog. Na početku prvi utisci su da je posao izuzetno dinamičan, da ima puno obaveze, da ima puno nekih rokova koje se moraju ispoštovati na početku školske godine. Trudimo se mi i svi moji saradnici ovde u školi da se sve to uradi na vreme kako bi školska godina krenula neometano. Period onako izuzetno dinamičan i turbulentan, ali nadam se da će sve biti u redu na kraju i da će školska godina krenuti onako kako to treba. Tehničku školu pohađaju 628 učenika, a 6 odeljenja upisano je u prvi razred, od kojih 5 u četvorogodišnjem i 1 odeljenje u trogodišnjem trajanju. Profili u 3 područja rada. Mašinstvo, elektrotehnika i saobraćaj. Dakle, imamo tehničar informacijnih tehnologija, imamo u drugom odeljenju, to je sad malo kombinovano, imamo znači elektrotehničare za elektroniku na vozilima, to je jedan deo, i imamo elektrotehničare obnovljivih izvora energije. U trećem odeljenju imamo tehničare mehatronike, u četvrtom odeljenju već prelazimo na mašinstvo, to su tehničari za kompjutersko upravljanje CNC mašina. I peto i šesto odeljenje su saobraćaj, s tim što su u petom odeljenju tehničari drumskog saobraćaja i u šestom odeljenju su vozači motornih vozila, to je onaj profil o kome sam pričao da je u trogodišnjem trajanju. Što se tiče dualnog obrazovanja, tehnička škola i ove godine nastavlja istom dinamikom kao i ranijih godina. Naravno, tu je naš najveći partner u tom kontekstu, kompanija Tigar Tires, koja će i ove godine odabrati 10 novih kandidata za pohađanje nastave po dualnom modelu, a sem toga želim da pomenem i kompaniju DE Company, kod koje je 5 naših mašinaca, odnosno tehničara za kompjutersko upravljanje, pohađa nastavu po dualnom modelu. Škola nastavlja i realizaciju projekata, dualno obrazovanje i opremanje. Mala ekskluziva to je da u okviru jednog od tih projekata saradnje tehnička škola očekuje jednu izuzetno vrednu donaciju opreme vezane za robotiku, ali obzirom na činjenicu da još uvek nismo potpisali ugovor, imamo samo definitivnu potvrdu, još uvek bih ostavio to kao povod za neko buduće gostovanje, tako da u svakom slučaju u tom kontekstu biće mnogo lepih vesti. Pomenuo bih i saradnju sa Nacionalnom kancelarijom za dualno obrazovanje i nacionalni okvir kvalifikacija. Tu je gospođa Gabriela Grujić koja nam je najavila pre par dana na jednom sastanku u Leskovcu da možemo očekivati da Pirot je, po njenim rečima, već mapiran kao regionalni centar za obrazovanje odraslih, a tehnička škola kao neposredni učesnik celog tog procesa. Biće nabavljena oprema za obrazovanje odraslih. Kroz neformalno obrazovanje moguće su dokvalifikacije, čime se radi i na smanjenju nezaposlenosti i prati se potreba tržišta rada, kaže Aleksovski. Većina učenika nastavlja školovanje na visokoškolskim ustanovama, dok manji procenat ostane sa srednjim stručnim obrazovanjem.